Ja vas mnogo pozdravljam i zahvaljujem se Bogu da sam opet među vama u mojem rodnom Višegradu, tu da mi odajemo čast tim ruskim dobrovoljcima koji uložili svoj život u jedno lepo stvorenje koje se zove Republika Srpska. To je za nas velika čast, za ruski dobrovoljce, da smo mi učestvovali u stvaranju te srpske države. Hoću da kažem i da jednu misao da sve što smo radili, mi smo radili da sad sve jasnije i jasnije pokazuje moramo ratovali da čuvamo naše nasljeđe, veliko nasljeđe koje se zove pravoslavno. I mi moramo i dalje tako da nastavimo, da postavimo naše društvo srpsko i rusko, postane pravoslavno i naše države da budu pravoslavne. I to je jedina naša prava nada i zaštita od naših neprijatelja.